Biće rodna godina, izuzetno rodna godina za zasade šljiva, znači čačanska lepotica je već završena je tu berba, očekuje se berba Stanleya i čačanske rodne i naravno nekih autohtonih naših rasi sorti šljive, tako da naši voćari mogu da budu zadovoljni i njima savjetujemo zelenu rezidbu, oni su tokom leta to radili, ali ona u principu radi se sve do kraja avgusta meseca kako bi dobro došlo, znači, tim obojenošću plodova i naravno krošnja će biti i provetrenija i osvjetljenija i tu, znači, dolazi i do pojave manje bolesti. Lakša je zaštita, bolja je obojenost plodova, veće je nalivanje šećera i naravno sve to rezultira da je kvalitet odličan. Jako je dobro da eto, voćari mogu da budu zadovoljni jer ne navodnjavaju svoje zasade, a i nalivanje plodova je jako dobro. Evo ovdje iznad nas je jedan zasad lešnika i koliko možemo da vidimo zaista je jako dobro. Tako je, ovo je zasad leske gdje se primenjuju sve agrotehničke mere, vidite i sistem za navodnjavanje posjeduje. Naši proizvođači znaju, znači mi uvek savjetujemo prilikom podizanja novih zasada, obavezno voditi računa o ekspoziciji terena, znači da taj agroklimat odgovara toj voćnoj vrsti kojom želi da zasadi svoj zasad i naravno da primenjuje svu agrotehniku i da kupuje zdrav sertifikovan sadni materijal. To su tri osnovne stvari koje obezbeđuju dobar kvalitet i naravno dobru rodnost. Vremenske prilike ove godine, znači više kiše, je više bilo pozitivno zato što se vrlo mali broj površina pod voćem navodnjava. Unazad nekoliko godina svi novi voćnjaci koji su se podigli, svi startno, znači, savjetujemo da odmah instaliraju i sistem za navodnjavanje, tako da se to radi, međutim, stariji voćni zasadi nemaju sisteme za navodnjavanje, tako da je ovo vreme izuzetno pogodovalo voćnim vrstama. Međutim, s druge pak strane, znači, to rezultira ovako, evo, kao što je sada ovaj dan, visoka vlažnost i u vazduhu i u zemljištu, pogodne temperature, sve su to idealni uslovi za pojavu bolesti i naravno truleži i botritisa, tako da tu sad mora da se obavezno vodi računa i o preventivi i da se redovno, mi savjetujemo naše proizvođače da redovno obilaze svoje zasade i oni koji su završili berbu i oni koji nisu završili, da se preventivno reaguje kako ne bi došlo do nekih problema.